mjesto vina piti. Ajmo, imamo pozdrava ovdje, želja. Ajmo, specijalno gošća moja, Vendi, dođi. Dođi, Vendi. Pa dođi. Druži se, ajde. Dođi. Samo za vas, večeras, Vendi, ovaj popodne. Pola, jedan. Kako ja ovdje stavim, vrućina? Ajde. Šta da pravam? A znaš, ono našu. Šta god otpevaš, dobro, ajde. Nije ulja, nije ulja, i maler mi spopao. Maler? O, otka mi, on u kuću ušao. Ušao? Kleo mi se, kleo, kleo, ne pije, ne psuje. Psuje? Ne znam, psuje. Lagao je samo da me posjeduje. Urezuje mi se uko u cveće. Da, da. Lepo, lepo mu je da izađe neće. Ulet mojom dušom gospodari. Tera me da radim razne stvari. Da, da. Ulet mojom dušom gospodari. Tera me da radim razne stvari. Sinačka dežurka prestala. Ugrlica sam u glanca nestala. Ne znam dalje. Ukrao čovjek koji bio. Telefonom zove. Opa! U cenju je. Ucena! To je atak na moj lik. Ucena! Dećeš, isključili nas. Čekaj, moramo neki hit i idemo za vam. A Branova samo snima i kaže kakve baterije.